Serbian mă. Serbian. Oh. Vesić moram, bre. Oh. Oh, ali Vesić hot. Ajmo čat. Ne, ajmo čat. Ne, ja sam vrati jako loše. Svog čata stavio, to je katastrofa. Utjecajem veoma tople vazdušne mase, Srbija i naš region bit će i najtopliji deo Evrope. Zato meteorolozi crvenim meteo alarmom upozoravaju na veoma visoku temperaturu gde se očekuje tropskih 39 stepeni. Znači, koliko je vruće, brate. Aj, znači umreć, nije mi dobro. Koliko ima napad, on 35? 39. U hladu. Ne u našu hladu, znači 43 je njače. Znači, na red izlazi napolje. Ajde, čekam se završi leto. Ja isto. Omiljeno godišnje doba. Šta misliš koliko ljudi je reklo leto? Ja, 70%. Veoma si blizu, 78%. Ma, užas, brate. Šta ako ovo najtoplije, najgore leto? Jučimo najboljim letom. A kako ćemo mi to raditi? Možemo, promenimo našu perspektivu. Dosta ljudi bilo kukanja, kukali smo cijelu prošlu godinu. Želi smo da ovo leto bude nešto malo drugačije, da se, ne malo, bukvalno, najbolje leto do sada. Za najbolje leto trebamo da smislimo određena pravila, da se držimo toga, kako bi bili 100% sigurno da će to leto biti najbolje leto. Prva stvar. Nema loših dana. Znači svaki dan moramo se potruditi da bude dobar dan. Moramo da putujemo najmanje 5 gradova van Srbije. Isto je jako bitna stvar da pobedimo Amila u trci. Znači vodimo, ali nismo još ni blizu cilja. Meni je pritisak kis, jednom trčim svaki dan 2 sata, 25 km, hoću ja da trčim. Neću svaki dan, ali jednom hoću da otrčim to. Polumaraton? Polumaraton, da. Nije palo na pamet. Da uradim 10 skipova, a ne mogu da uradim ni jedan skip. I nešto je jako vama zanimljivo, daily upload. Svaki dan moramo da izbacimo klip. Nešto nam je stvari baš teško i ne želimo, ali ako to uradimo bit ćemo bolje osobe. Ja ću da uđem u jezero ledene vode, inače fizički to nisam mogu da uradim, a baš želim to da uradim, a god sam. Ja ću da igram Minecraft, da prijeđem Minecraft. Mi smo ljudi inače kupili Minecraft, original god sam i ja kako bi snimali za naš gaming kanal. Snimili smo dve epizode, nikad nismo izbacili, zašto god se nije svidao Minecraft. Od svih igrica njoj se Minecraft ne svidi. Šta dobijam ako prijeđem? Dobiješ najbolje leto na celom svetu ikada! Nadam se da ste uzbuđeni isto koliko i mi. Ali pre najbolje gledate ljudi, idemo na krštenje. Šta se dešao? Šo? Znam da ti ovo ne deluje kao put do Mitrovice, tada što moramo da napravimo prvo pauzu. Ili kasnimo? Ćemo zakasniti? Da, kasnimo. Ovo je, veruj mi, ovo je bitnije. Cilj do kraja leta je da uradim 10 gibova. To je jako, mislim, ni teško je, zašto je 130 kila. Ja nisam slab lik, samo sam jako težak lik. Jedini način da ja uradim 10 gibova je da smršam. E, ali ako ja mogu da uradim bar 1 gib, to znači da danas mogu da se odvalim od hrane na krštenju. Ako ne mogu da uradim ni jedan, moram umereno da jedem. A šta radiš u pantalonama ovi? Ti si najjači, ti si najviši, ti si najbolji. Ajde. Još malo. Ajde još malo, ajde još jedno. Možda ovako ako pravim. Ajde još jedno. Ajde. Tako ne možeš. Obe, skoliko ćeš ti 10 da uraš, ti možeš prvo jedan. Skočiš, ali polako spuštiš. Mislim da ne možeš. Kako to da ti nemaš jake ruke, imaš 130 kila? Imam jake ruke, mogu rep voli ščupat, ono džaba kad ne... Nije rep 130 kila. Ti možeš mene dići. Pašću. To znači onda ne mogu da jedem danas. Jako malo smijem da jedem. Fuck. Dobre. To tvoje maraton, razumeš? Ti ako sad bolesna u glavu, ti možda trčiš maraton. Pa zna, da. Ja ne šta, ovo šmrčem, brate, neki steroid, brate, da bi uradio zgib. Steroidi, brate! Uzeti steroidi, brate. Nemoj uzeti steroidi. Malo, brate, cepem u dupe, brate. Malo mi krenu razdlake po leđima. Znači, sada je... Koliko sad? Sad već 12. Ovo je sat, nevalja. To je 11.42. Još uvek nisam jeo. Ima dvoreti 10 gibova. I danas na krštenju vidjet ćeš. Jedem samo salatu i vodu.
Boys. This the boys. Boys. Crazy boys. Boys. Hvala. Oj, slušćiš na kameru. Mi smo oko 10 krenuli za ovo. 8:15. Krštenje trajalo 11 sati. To u ovom klipu traje 11 sekundi. Ja se toliko ljudi umorio. Napolje je bila toliko vrućinčina i ono... Umoran sam. Znači sada da sam normalan čovjek, pustio bi neku seriju Lego bi. Ne! Goca mene ubedila daily upload. E, slušaj ideju. Mi u prošlom klipu nismo obećali daily upload. Ajde pauziramo ovaj video jedan dan. Ne može. Ovo je prvi dan Goca i sve smo failovali. Češ, ja ne moram njen zgib. Koliko ti je možda trčiš, to je pitanje. Da bi ok završila, Martin, trebate 2.5 sata. Ti ćeš jedan za 3-4 sata trčiti. Koliko ti još te možda dugo da trčiš? Što? Što? Baš u nest. Čuji za nistačan minut. Ne mogu. Ti izgora od mene, Ljuboj. Znam, brat, znam. Fail je, brat, fail je. Ok, trčanje nije bio uspeh, sljedeća na listi jeste ledena voda. Ja sam već probao i nije dobro išlo. Sljedeće na redu je Minecraft. Šta se treba ovdje da radim? Da ubiješ zmaja. Pa gdje je zmaja? Na kraj igrice. Pa gdje si mali? Pa nema vezati od mene, pa nemoj da vezati. Šta se treba da radim? Ko trebaš da napriš drveni kramp, onda iskopaš neki beton. I onda ne možeš metal da staviš na kramp, nego moraš da istopiš prvo metal. Od obsidijana napraviš portal, zapališ portal sa... Posle vratiš iz pakla, nađeš endermene. Baciš toliko, on odleti u pravcu portala. Oružje, luki strele, ostalo, kantusa, vodom. Zmaj ima neki par kula koje trebaš da uništiš prvo. Kad si uništila sve kule, onda možda napadneš zmaj i kada ubiješ zmaj, to je kraj. Goca je pekla ćevapi, pogledajte prečišćivač, detektuje 600, to je maksimalno koliko može da detektuje otrova u vazduhu. Bro, ovaj ćevap je crn, brate, ugalj, ugljaša ćevap. 600. Pitajte se zašto pržimo ćevape, iako smo sad došli sa krštenje 20 od hrane. Zašto smo videli nešto na TikToku, ne znam ko je to, neko iz naših predela. Takmičio se svojim kjerom ko možda pojede više ćevapa. To nije ceo video, ali taj jedan deo mene topo nasmeo, taj kjer je legenda. A svi možemo se složiti da je hlad još veća legenda. Da li on možda pobedi, mene ne može, ali da li možda pobedi Gocu? Da li možeš, reci mi. Hoće mu Kratos pomagati? Oći. Znači, da li Goca možda bude brža od Kratosa i Hlada? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Šta biš ko ću pobediti? Teško je. 3, 4, sad. Hlada će pojel prvi ćeva. Jasno. I ti se ću pojela. Kratos, pomozi Hladu, ajde. Stavit ću Kratosa dole, pa vajat ću vam do... O! Bravo, lijepi, bravo, ajde. Pršio sam. Sam hiljaj. Brate, Hlada, ovo je jako ozbiljno. Molim? Lik je ovako izla mršao kao da ga nikad ne hrani. Hladi je šest će ovaj! Ajde, pošto mu je Kratos suza, onaj je osmi, uzet ću od tebe jedan. Šporak. Lik je uništio 8 ćevapa. Wow. Pobedite za 4 ćevapa. Za par dana kad Hlada opet ogladni, mislim da će napobediti sutra, ono proti mene. Dobrodošli u možda moj omiljeni segment vloga, Smash or Pass. Nismo radili Smash or Pass jer nekako naš, ono, overall taj kao Smash or Pass mi je ono glupo. Ja sam mislio da uradimo parodiju, uglavnom vidjeli ste ratno već u naslovu. Smash or Pass sa našim ortacima, ali oni kao devojke.
Koga ćemo prvog, a možda biraš? Dobar izbor, odavde idemo. Prvo Sakija. Prvo Sakija, znači idemo prvo na krv. Ima smisla. Ne smo gledali. Moj rođeni brat. My boy. Aleksandra. Aleksandra, kinda hot bro. Brate, Saki bi baš bio dobra riba, brate. Da nisam sa Gocom, dao bi Aleksandri šansu. Ne znam zašto. Želim, znači, Radovan je lik ko ono, ne znam ono, kad u rečniku trajaš muškarac, izađe njegova slika. Znači lik ne poznaje nikog ko izgledaš kao muškarac. Čelo ima veliku bradu. E, aj sad da vidimo. Rada. Rada, bravo. Oh. E bi dala radi šans. Znam se da ja raskinem s tom i završim s Radom, je bilo fozono. Ah, ja sam bila bolje ili Rada je bolje. Da, ja sam bila bolje, zašto onako malo izgleda staro i onako weird. Neko Radovan gledaj klip, ne znam da li kako da shvati ovo kako. Malo ako liči da Radovan pečuno. Radovan nema ovaj teški kost, izvinjam se, ali pes. Evo ti biraš sljedeće. Serbian, brad. Serbian! Što izabro sam onako baš jedno od boljih njegovih slika. Ja bi se Serbian biti hot devojka. Ooo, šta sam ti rekla? Viti o. Serbian kinda good. Poslije me na delu. Srbijanka. Srbijanka. Srbijanka Games BL. Smash or pass? Smash, smash. Sad su uglavnom bili ljudi koje poznajemo. Zašto ne malo izmiksoli i bacili Novaka Đokovića. Ooo. Ovu sliku nisam izvukao iz nekih memova, to je na njegovom Instagramu. Samo mi jako smiješna slika bila. Novak Đokovića, gledaš ovo, nemoj se ljutiš. Znači... PES, brate, PES! Nešto nije dobro leglo u ovom algoritmu, brate. Smash or PES? PES. Izvini, Đole. Đole, noć. A to moja mama ga zove Đole. Aj, tvog brata, brate. Aj, dobro. Bole, brate, će biti, ja mislim, lijep kao žensko. Boška. Bo ja mislim da će biti, da će bukvalno biti ti. Boška. Actually, nije, brate, lijep. Weird. Nešto čudno izgleda, brate. Jako liči na Bole, tebe. Bole, PES. Moram Bokana. Našao sam Bokanov James Bond fotku. Idemo. Ovo ja ne sam gledam. What the fuck? Bro! Jako čudno, brate. Jako disturbing. Smash. Ukusima se ne treba raspravljati. Au, brate. Ooo, neću me spadati. Juicy. Juicy. Juicy ima pretty boy swag. Shoutout za sve ljude koji znaju ko je Juicy. Ooo, nice. E, bi se ne ljutila ko bi te ja ostavio zbog Juicy-a? Da. Brate. Juicy kinda hot, bro. Vesića moramo, brate. Oj. Brate, Vesić actually ima pravilne crte lica. Oooo, ko Marci izgleda. Oli, Vesić hot, brate. Vesić kao muško liči na PewDiePie. Wow, kako je Vesić lijep. Vesić, wow, brate, smash. Opet Aleksandra. Opet Aleksandra, brate. Ajde, Amila. Ej, Amila. Da li bi se u Amilin Tesla? O, brate, actually. Bro, a? Pa, brate, okej izgleda. Smash or pass? Pass. Meni malo izgleda basic. Lazy. To je Čale. Ma to samo mi stoji galerija, baš svog Čale je smash or pass. Ajmo Čalet. Nemo Čalet. Ne znam, brate, jako loše, brate, ja neću da gledam to. Krzu, ću... Izgleda kreka. Luda tečka, vrata! Bro, ne, ne može, ovo moram preskočiti, ne može, nema odgovora. Brat Kristijan. Zašto sam, uzao sam sliku gdje on slatko izgleda, razumeš? Oh my... I on će biti još više cute ako se prebaci, razumeš, u ženu. A? Smash or pass? Pass. Pass. I gotta smash my boy, bro. I najbolje za kraj, Mladen. Mladen je jako dobar lik. Mladen kao devojka. Dobro sječe kola. Kako se... Oh my... Komentarišem, brate. Ajde, Dari, izađi na kameru, izvoli. Što si se crvenio? Ma, smerozo. Mladen se nije vređal, tako? Smash or pass? Ja neću ništa kažem. Dobro, imamo pravo da preskočimo. Već je bio najlepši, ja mislim. Ovo je bilo zabavno više nego što je smelo da bude zabavno. Svog čala to staje, već to je katastrofa. Katastrofa. Smash or pass, čala. Katastrofa.